Ova ulica još se ne radi? Ne. Ne. A? Još ne. Pa šta kažete vi? Ovo da kažemo, vidiš, šta je? Još to, decembar mesec se ne radi. Ja sam bio 13. februara ovde, skoro isto bilo. Isto, isto, da, od decembar mesec naši to je sve zaustavljeno. Vi negodujete, zašto negodujete? Pa loše se radi, to je. Šta je lošo? Pa sve. Ali dobro, imam. Kad kažete sve, ja ne znam šta je. Pa ima si projektante, tu je znači malo i od levu i od desnu stranu kanala i propusi. To ono, to je stalo. Jel vi živite tu? Da, ja sam meštanin tu. Vi, gospodine, šta kažete? Nema šta da kažem. Vidite sami. Vidim ja, ja tu ne živim. A nema šta, ja nisam tu u ulicu. Šta da vam kažem? Ja imamo smo tamo... Dobro, ali... Gorija ulica tamo što ima. Bolja vaša ulica? Gorija. Ha? Gorija. Gorija. Nemaju vodovod, nemaju ništa. Nemamo ništa. Nemaju ništa. Ništa. Vodovodnu mrežu su promenili. Koja je to ulica? Ulica Ivanka Ivanova tamo. Sokače jedno 100 metara. Užas. Šta da vam kažem? Evo ja idem odavde kod predsednika. Pa dobro, idite. Šta da mu poručim? Ne znam. Poručim mu sva sama. Nek je živi zdrav. Reci mu... Da je živi zdrav. Normalno. Tačno. Tačno. Šta, dečko? Samo da se odradi da bude bolje za svijet.